Dobar dan svima. Hajde da odigramo koju partiju na jedan minut, pošto je tempo brz, neću puno pričati, odnosno možda i uopšte. I koristim primovu opciju, naravno. Ovo sam lepo dobio. Evo, pa sam i ovo nekako dobio, bilo potpuno izgubljeno. I hajde odigraću još jedno. Šta god da se desi.
dosta za ovaj video snimak.